Dragi Sezamovci, danas sa nama Dragan Dević Gagi, jel tako? Ja te znam po mnogim nadincima, pošto smo prijatelji, Boga mi, mnogo, mnogo godina, da ne kažemo nikoliko, ali Dragane Deviću, dobrodošao u Sezam produkciju, tvoju kuću, naravno, uvek. Dobro vas našao, prvo da poželim sve najbolje Sezam produkciji, svim kolegama iz Sezam produkcije želim uspešan rad, želim puno dobrih hitova, inače ovo kuća renomirana, i poznata u celom ovom kraju i van naših granica i tako i želim vam mnogo uspeha u radu. Hvala Dragane, ti znaš ceo razvojni put naše muzičke kuće, evo, mogu nam da kažem da smo mi živjeli jedno vreme u Boru, na istoku Srbije zajedno i družili se i kao dečaci, kao mladinci, svirali u istom orkestru, pevali, ja sam svirao, ti si pevao, puno lepih zajedničkih trenutaka, puno boravaka u porodici tvojoj i ti u mojoj, tako da je to zaista jedno dugo prijateljstvo koje traje dan danas. Evo sada smo ovde u jednoj, da kažem, imam pravo na to kažem, renomiranoj muzičkoj kući gde si ti uvek dobrodošao i gde polako, ali sigurno gradiš i svoju karijeru. Šta ima novo? Jel ima nekih novih pesama? Pa ima, ja sam spremio i novi album. Sad trenutno računam da će to da bude izdato tu i za vašu kuću, za Sezam produkciju. Novih 11 pesama i čućemo, vidjet ćemo. A drago mi je da sam ovde došao kod svog prijatelja i kod svog druga i kolege muzičara, maltene zajedno smo i počeli i porodično prijateljstvo da nastavimo i ovu muzičku karijeru zajedno i tako. Večeras ćemo čuti danas nešto sa tog novog budućeg CD-a, neke pesme. Jedno pitanje samo bih još dodao, ti se baviš autorskim radom, uglavnom su to tvoje pesme, je li tako? Uglavnom su moje pesme, radim za sebe, radim i za druge pevače, tako da sam dosta pesama odradio još i za druge kolege i čućete nešto za Ranka Šemića, za Dodeta, sad su trenutno spremni za Slavišu Vujića i tako biće. Ti si poreklom iz crnogorskih brda. Rodom, Beranac, Srbin iz Crne Gore. Jel te puštaju samo kući malo? Pa moraju. Dobro je, dobro je. Bitno da bar neko može otići. Neko mora. Ima li tu nekih crnogorskih pesama? Ima i crnogorskih pesama. Ima jedna sa starog albuma i jedna na ovom novom albumu. Ima, vas i tako zove, nosi naziv, ja sam Srbin Crnogorac. Možda za ova vremena baš malo i da se naglasi. Adekvatna. Što bi rekao Miljanić, još ćemo se mi ćerati i slušati tvojih pesama, pa eto, izvoli da te čujemo.